očekuje nas jedna teška utakmica protiv Voždovca, po tradiciji jedan neugodan protivnik za nas, koji su skoro pre reprezentativne pauze dve nedelje došlo do promene trenera, u poslednjoj utakmici dobili 0-4 Spartak u Subotici, tako da će sad imali su bukvalno još dve nedelje onako da se dobro pripreme i da prihvate neke zahteve od novog trenera. To je onako spojene jedne iskusne spoj iskusnih i mladih igrača koji imaju onako dosta dobrih internacionalaca u svojim redovima. S druge strane, što tiče nas, dobra stvar je u tome što su se posle duže vremena oporavili, onako ove nedelje imali sve igrače na okupu, vratili su se Kerkez, Kunić, Kočić, Đuričković, tako da, kažem, posle tih kadrovskih problema koji nas prate od početka prvenstva, onako smo imali cele nedelje jedan onako celu ekipu na treningu gde smo mogli da radimo. Imali smo reprezentativnu pauzu, tu smo iskoristili i one igrače koji su imali neke lakše povrede da se oporave i, kažem, to je onako za nas jedna dobra vest. Atmosfera u ekipi je stvarno dobra, momci rade stvarno izvanredno, tako da imali smo jedan niz od tri utakmice bez pobede, gde smo imali onako igru, a izostao je rezultat. Kažem ponovo, verujemo u momke, imamo kvalitet i daćemo svoj maksimum da se iz Beograda vratimo neporaženi.